pozdrav youtuberi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. I danas snimamo Minecraft Pocket Edition, tu je sa mnom moj drug Bogdan, Bogi. Gdje si, Dimo? Šta mi to radimo ovdje na Da Minecraftu? ljudi, danas igramo Minecraft Lucky Block trka, samo što su ovo sunđeri, a ne Lucky Blockovi, ali daju istovne stvari. Ajmo Bogi, za početak uzmemo one pikekse. I zapratite Bogdana na Instagramu. Imat ćete njegov link od Instagrama u deskripciji. Ja dužem malo ovih blokova. Ko će ti pokrati sad iskopamo? Pa ne već. Gdje si ti? Evo tu sam Jesi ti na zelenom? On je ljubičasti, ja sam zeleni. U stvari on je zeleni, ja sam ljubičasti. I Bogdan, ali otvaram ove čestove, pošto ja prvi put igram ovu mapu. Da, ja sam igrao ovo već jednom. Prvo otvaraš. Da, i svi zapratite Bogdana na Instagramu, rekao sam, to već. Ti ponavljaš ko navijem. Ok, otvorit ću čest. Da, obsidijana baš dosta. Čekaj, ne treba sad uzmem. Ja sam uzeo sve. Ja sam uzeo sve. Dobro, nema veze. Hoćemo da počnemo. Da ti kažem, otvaraš ovo, to nisu preveliki blokovi, nego samo potepaš sunđer i dobiješ to. Dobio sam kapu i zlatnu jabuku. Ja sam dobio lavu i sve. Super. Da vidim da nisam... dobio sam i pantalone. Ima još tamo sunđera, ali nećemo da zalazimo tamo. Čekaj da stavim sebe, ljudi. Ja imam dijamantsko delo. Molim? Imam dijamantsko delo. Mrš! Kako? Dobio si ga. Zašto? Dobio sam ga. Bravo. Evo, zlatnu jabuku ćemo da čuvamo. Začaranu ili ono obično? Obično. Idemo da ga otvorimo. Sad smo dobili. Fuck, poison. Ne. Imam jump boost. Poli kako skačem. Poison, ne, Poli kako skačem, bre. Izgubit ću. Ubit će me. Dobro. Poli kako skačem. Sad se oporavimo. Da vidim, gdje si ti? Vidi ga, ima jump boost. Da shiftaš konju. Shifta vidi. Lava, fuck. Izgubio sam, ne. Ako izgubim, jel mi se gube sve stvari? TNT, beži, zabagovala. Čekaj, stani. Teleportuju me. Vidiš da ja ovo svaki put kad... sad ću ja da se teleportujem. Nemoj, ja sam na početku. Ajde, teleportuj ti mene. Ajde, pošto sam ja pao, vidiš. Ja ovo padam ovako. Ja nisam pao. Evo, ja ću pauzirati dok ne stvari. Nisi? Nisi. Evo ljudi, nastavili smo. Dobro, ostali su mi sve stvari, znači vidite, ovi blokovi su malo deznati. Ajde da opet vratim sve ovo na sebe. Dobro je voda. Dobro, malo je. Znači imamo ovdje. Ok, mi smo za sad dobro opremljeni. Idemo na još jedan Lucky Block. TNT. Odvali mi mene. Dobio sam. Ostao ti dole onaj upaljač. Upaljač? Je. Imaš li TNT? Jebote, ja se nisam vratio na ovaj game mod. Nemaš pickaxe, nije ti se vratio? Nije ostao. Idemo da otvaramo ovaj Lucky Block. Voda i lava. Sad ćemo da zatvorimo lavu. Ne, lava me pogodila, ne. Beži, ne. Beži. Moram, gdje si ti, Bogdane? U mojoj traci tamo. Tu sam pored tebe. Vidio sam te. Dobro, meni je nestao. Nisam dobro bacio ovaj posljednji blok. Nadam se da ću dobro skočiti. Dobro. Idemo na ovaj Lucky Block. Opet TNT. Ovaj čito je.
Ti čitaš? Treba mi pike čovječe. A, dobro, to. A da uzmi samo. Onda ti bi mi ona duvana riba. Govno jedno. Maš? Na duvana riba. Sunđeri. Dobro te evo. Okej, kako se pa... Aha, ja sam došao do ovog. Da se penje. Glup. Imaš merdevine. A gdje su mi na ovoj drugoj strani merdevine? Jel? Ne znam. Jebi ga. Odvali mi TNT. Evo, ovaj lik što pravi mapu pravi duboko, da ne može TNT zapaliti kada padneš. Gdje si ti? Evo me tu malo za tebe. A, okej. Ja sam ovdje. Otvaramo još jedan roki. Evo, tu imamo bajzen. Šta je ovo? A, voda, okej. Mada moram da pazim da me ne odnese dole. Ej, dobio sam neko jaje od nekog džeba. Stvarno? Neki džeb. Ne. Sam ja to pao. Ljudi, ja sam pao. Džeb je ovdje. Joj. Ej, dobio sam ove bobove. Znaš sam ne zombi. Joj, nadam se da su mi tu stvari. Nadam se da su mi tu stvari. E ti prešao ove merdevine? Nisam ja ništa radio. Prešao sam merdevine, ali sam pao. Nadam se samo da su mi stvari ostale tu. Dobio sam vodu i zeznuo sam se na vodi. Beograd na vodi. Samo se molim Bogu da mi stvari nisu ostale u vodi. A gdje si ti? Ti si tu. Nadam se mi stvari nisu pale. Da, pale su. Ja sad nemam ništa. Ha, super. Super. Evo ti deske. Aaa, skeleton, šta on radi u mojoj mapi? Čekaj bre. Čekam. Moram da dam sebi ovaj iron. Ubićeš ga. No nemoj. Nemoj ništa. E sad smo isto, znači ti ništa, nemoj ništa. A moraš da uzmeš ovaj iron. Ne radi ništa, ne radi sve. Zašto? Evo ga nešto. Konačno, da. Evo je neka strijela. Ne, neću sad izlazim. Ajde, nadam se nekim dobrim stvarima. Ne. Dobio sam kravu i pao sam. Kravu i pao si. A, dobro, nisam ni uključio survivalu. Dobio sam magmara, ili šta god da je ovo. Ovo je magma cube, a? Da. Dobio sam i pauk. What the fuck? Čekaj da ubijem samo ovog pauka da mi ne pravi problem. Ja sam glup, ja sam zaboravio dužno. Dobro, pauk je kon, pao je. Gdje si ti? Ja sam ovdje. Pa, dođi do ovdje. Čekaj, ja sam na početku dužno ti. Što mi je ovako stvari dolu. Sad mi ovaj smrad, bar. Gledaj. Šta, gaš, a? Da. Opet mi je ovdje. Nisam zaboravio sam ovo. Izvinite ljudi, ova epizoda će malo potrajati. Neće ako zaustaviš. Pa namestiš sve pa nastaviš. Čekaj, sad neću se zeti. Put sljedeći. Nema tebi spasa. Znam, ne. Zašto ti ideš iz početka sam? Ja idem ovako.
Gde si, Bogi? Na Marsu, pa na utrci sam ovdje. Ova lava je glupa. Nemoj. Eto je ova moja buđava kravica. Čekaj, Da, šta bude? glasno. Ja imam puno XP-a. Čekaj, da nam više ne bude ovako zeznuto, mislio sam da ovaj tip tako ima kipu unutar. Stvarno? Zato godinu nema. Zašto ti dođeš? Evo da. Ovaj je Bogdan izašao, evo sad ćemo pauzirati Sad ćeš... dok opet ne uđemo, tako da vidimo se. Ajde. I evo ovdje nastavljamo video, eno ga Bogi iza mene. Malo ćemo, izvinite. Čekaj se. Viš šta se ovo čuje ovako. Pa šta god da je tu. Zašto se ovo? A da, ja sam još na creative. Glupan. Imam da. Stvarno? Dobio si? Da. Ljudi, lik je dobio Diamond Armor. Pa polovnu Diamond Soul Sword. U ovom Lucky bloku ili? Ovako dobro. Opet lava, jebote. Pa. Au. Glupa lava. Imali su je. Tako me... Imam zlatni blok. Je. Ja moram da je... Evo, gdje su... Kako da napravim ovaj tabu? Run tabu. Evo, ja mogu ovako valjda. Ali nemam drve. Ne znam. Ja imam 9 zlata, vidi ga Bogdan. Dobio sam vunu. Ne, beži. Opet sam crko. Nikad ne stavim ovo. Zašto ne radi? A, evo ga. Ovo nije fair. Ovaj uzima keep inventory, zašto? Ne moram da se mučim kad mi stavim ispod stvari. Kako to? Aj namestiš meni. Pa i tebi je uključeno kad sam ja već uključio. Šta je to? Gasti. Oni su obrašeni tako derlo. Jupi, pigmen. To više ih nema. Ima. Da? Što? Pa samo idi.
Ajmo otvorimo ovaj lucky block, nadam se da će biti nešto dobro, konačno. To, dobio sam bal. Da. A ne, nemam. Imam strele. Imam strele. Što sam sad dobio? Baklju. Ja se približavam kraju. Ili bar se nadam da je kraj. To. Dobro, nisam skupio. Dobio sam kolačiće i mlijeko. What? Pale su neke strele, ali nema. Ne, opet ovo je buđavi. Ja se nisam prebacio ovaj. Ajde samo ga... A ne, opet sam bio u ovom, kako se zove, ovo. Da. A ne zaboravim. Onako dobio sam keks i mlijeko. Čak moram da pređem preko ovoga. Evo, otvaram ove blokove. Ja nisam dobio bukvalno ništa. Ja isto. I šta je sad ovo? Ova runda je bila užasna. Naravno radimo dalje. Da. Zaključimo. Već je propustavljeno. Treba 17 minuta. Ovo mi se ovako prazni. Prazni. Vratio mi se ovaj zlatni blok. Jupi, ovdje ne prestila. Zlatni blok? Da. Pa naravno sam ga imao. Ti se učite? Da. Ništa. Koli će pobediti ovdje? Da. Mogu dođem. Ti kuda čitao? O? Šta čita? Neka čita. Okej. Si peš ovaj parkour? Šta parkour? Ovaj parkour. Da. Da. Samo sam preko lave mora da uključimo. Da pređeš ovaj parkour. Koji parkour? Parkour, ovo što se penješ do zgrade. Kada se i ovo ne mogu staviti. Pa samo uključi game mode. Ma nemoj. Zašto? Pa znam. Obavljam trambolinu. Ono, u areni. Jesi ti otvorio sve blokove? Da, zamislite sad ja dođem i promašem u trambolinu i poginem. Ko je to došao? Što Bogdan došao? Ne, to sam moj mam. Gde si ti, majka? Evo ovdje gore na ovom krasu tebi. Ne vidim te. Vidim ti mi. Ne mogu da jedem. Ne mogu. Znači ja imam luk. Luk. Možeš doći? Čekaj. Da se vratim u survival. Znači igramo 2 runde, a video treba već 20 minuta. 20 minuta? Da. Hoće li Bogdane?
Šta ti praviš tako? Mogu da napravim kameni mač. Kako? Dobio sam kamen ovako. Znači, otprilike ovu rundu pobeđuje Bogdan. Ti postavio ovaj sunđer ovdje, govnari? Da. Da, mogu sam je poginuo. Sad čekaj da se napunim srce. Hoćeš keks? Hoću li? Keksa? Keksa? Da. Ako mi daš keks, ubit ću te. Zašto? Imam ti keks. Ili imaš kamenje mač? Ti imaš kamen pa pobedit ćeš me. Imam metalni pik. Dobro, imam i ja to. Ali ja imam začarani bol. Koji skida baš dosta. Začarani bol? Da. Dobro. Hoćeš postaviti ovo? Čekaj samo da zatvorimo u ruku. Da. Sundje. Ajde. Evo. Čekaj dođem tamo. U češku. I ti maš one češke. Tamo. Da. Jel ti se napunila srca? Ne. Koliko? 3? Ne, čekaj, ajde. Neće da se puni. Nema da. Ajde. 3, 4 sada. Fuck. What? Jo, vin ljudi. Kako sam ga ubio? Nemam pojma što se desilo. 10? A sad će da uključi creative. Hino je dobro. A ovo je vatrena strela. Ljudi, kako je ovo dobar luk. Dobar crni luk. Ma nemoj to da je. Ja. I ljudi, sad će pauzirati dok ne uđemo u drugu rundu. Ovu sam ja pobedio. I evo ide pauza. I evo ljudi, ovdje završamo ovaj video. Pošto nećemo stići da stignemo ovu drugu rundu. Ali to je bilo to od ove epizode. Lajkajte, šerujte, subscribeujte. Jeste bio malo duži video, ali nadam se da ste vi uživali. I zapratite Bogdana na Instagramu. I to je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!